Ti si danas došao ovde kao podrška kome? Luka Masa, ovaj, kako Masa mu je ovaj, nadimak na TikToku, jako dobar TikTok je gitko, jako veliki i dobar dečko, evo vreme koje prva kod nas, mogu reći da je super momak, kulturno naspitan, a imat će i šta da pokaže. Dobro. Osmane, mi smo mislili da vi ulazite, bila je priča. Bila je priča, pozvao sam, hvala, ovaj put se zahvaljujem produkciji Pinka, tako da ovaj, čast mi da su me pozvali, međutim, razgovarat ću svoje suprugom, jednostavno ne bi da kvarimo neku svojom timu i da ne ložimo naš javnost toliko. I bolje nam je da budemo kod kuće i pratimo to sve iz ovaj, jer ja više volim da se bavim reality i sponsor. A da li ćemo se jednom moći da gledamo u Amneziji? Pa ja se nadam, ako Bog da, da me pozovu ponovo da odajdemo, vodio bi rado što mislim. Da li možemo Stefana da očekamo? Da, tu sam tamo. Stefana, pa ja se nadam da, vidjet ćemo, ne znam. To morate njega da pitate, ali 99% da će možda i Stefan. Šta bi vi kao otak voli da ga ponovo vidite i šta bi mu dali kao savjet ovaj put? Pa iskreno bi volio da se pojavi. Jednostavno da pokaže ono najbolje, da se pokaže najbolje svetlo i sami znate šta se izrašava u budućnje vreme. Jednostavno, to nije on, to što se desilo, to će naravno sud da odluči ko je kriv, šta se tu sve izrašavalo, ali volio bi da uđe. Evo sada kada ste sami promenili ovo što se dogodilo, videli smo da je Nataša, da vam je Nataša poslala poruku. Tako da, kako to komentarišete što je ponovo došlo do kontakta? I šta je tu zapravo iza? Objave, jednostavno, kasnije smo se mi pisali Nataša, tako da, eto, najavljujem, ako ko će gleda, bit ćemo na TikToku, ja i ona uskoro, tako da... Znači, možemo u live dočepamo? Da, bit ćemo. I kako ste odnosili sa Natašom? Pa, s obzirom da smo se juče lepo ispričali, mislim da smo ukrili. Strane, a kako došlo do toga da izgledite odnose na to? Pa ono, reći na porukama. A ko je to koga prvi pozvao? On? Ko je to koga prvi pozvao? Vi Nataša? Pa to mi je bitno, vidjeli ste sami ko je. Mislim, ko je prvi pozvao, naravno niko ne bi jedan što neću da vam posvijete se. Da pomisli ljudi da ja hoću nešto da promenim u toj situaciji koja se desila i najmanje i to želeo. Ali jednostavno, eto, ona je poslala poruku da sam ja na njoj odgovorio, pa je poslala na uveć mene pincela i tako smo se čuli, ali... A da li postoji mogućnost da izgradi to sa vama, odnosno tako sa Stefanom, da izgradi, da se pomiremo? Pa neću, u tome ne mogu da razmišljam, da li postoji, ne, ali ja bi iskreno volio da se to... A da li u kontaktu sa njim? Ne, nije. A kako se negde osjećate kada vidite da ga još uvek proziva ovaj, putem storija, a sa vama je u okej odnosu? Kako god da je on kriv ili nije, svoja kriv se ne jede, tako da i naravno da mi je teško i znate sami koliko ja na Stefana obraćam pažnju, to mi je sin ono brklju, znači ja zbog njega živim, tako da sve što je u lošem kontekstu za njega mene boli jako i... Pa da li ste negde kroz razgovor provukli da prosto prestane to da radi ili je zamolili na neki način? Pa šta znači da prestane? Pa naredi on toliko sanci što se desilo u tom momentu. Još uvek ona spomene putem storija. A mislite da ona... Da, da li ste zamolili da prestane? Da će da se bori na taj način. Možda je verovatno devojka hoće malo medije da se pojavi više i... Jednostavno, sad je dobila priliku opet kad sam ječe objavio da opet... Osmane, kada biste se našli pri istim krovom, vi, Nataša i Stefan, da li biste vi pokušali da izgledite odnose između njih dvoje, da se to... U svakom slučaju, pa ne, nisam neko ko bi vodio ratove, nevratno. Jesam poznat u tome što tiče zadruge, ali kad je u stvarnom životu, stvarno nisam neko ko se ne svađa, ko možda mrzi nekog ili sve ljude volim i tako da... Kako biste odnosili ovo što nisam mislili sa Jovanom? Sa Jovanom se nisam od onda čuo kad su oni raskinali. I nije mi ni prirodno da se ja s njom čujem, pošto ne. Ja sam s njom bio uvijek u dobrim odnosima. Sa njenim ocem se družim, ovim putem ga pozdravljam. Zajedno, vezuju nas neke zajedničke stvari, pece moje. Da li ste ispratili učesnice koje ulaze i da li je neka možda bila gošća u vašoj videi sa Stefanom? Pa ima, bar koliko sam vidio dve. Sad ne mogu da spominjem njihove imena. Ali možda ćete vidjeti, ona će mi reći nešto. Pa mi ćemo to saznati, ali ako Stefan uđe, šta mislite, da li će se okrenuti ka nekoj? Za Stefana mislim da se zaljubila sad. Znači dobili smo ekskluzivno.